Mladi strelci u Nišu uskoro će dobiti najmoderniju i najveću streljanu u Srbiji. Izgradnja streljane počela je sredinom oktobra, a predviđeno je da ovaj objekat ima 45 streljačkih mesta. Svi smo sad u tome, ako imamo sad te, da kažemo, slatke muke, planiramo to kako će unutrašnji deo izgleda. Imaćemo, mislim, najlepšu streljanu u državi, bit će i najveća sa 45 mesta streljačkih. Već sam u kontaktu, znači, Savez se potrudi ponudio da nam pomogne oko organizacije nekih međunarodnih turnira. Objekat u kome će se nalaziti nova streljana biće u dva nivoa i biće pristupačan i osobama sa invaliditetom. Streljana će biti opremljena vrhunskom opremom koja zadovoljava standardne međunarodne sportske streljačke federacije. Ovdje ćemo dobiti 45 streljačkih staza, potpuno opremljeni da je moguće organizovati međunarodna takmičenja i takmičenja na državnom nivou, koje do sada, naravno, grad Niš nije mogao da organizuje. Vrednost ovog projekta je 108 miliona dinara, od čega Republika daje 40 miliona bespovratnih sredstava i grad finansira sa ostatkom od 68 miliona. Rok za završetak radova je 180 dana i očekujemo da bude sve u roku. Bivša reprezentativka u streljaštvu Lidija Mihajlović kaže da je sa Streljačkim savezom u pregovorima da u Nišu bude održana Liga mladih Evrope.